Evo, prošlo je 3 dana od onog prvog dela oranja i evo na redu je drugi deo. Kao što ste vidjeli, ovo će biti malo komplikovanije. Ovdje je bačen stajnjak i to ozbiljne količine stajnjaka. Oko 32, preko 30 tone po jutru stajnjaka, tako da ajde ako neko od vas baci stajnjak, nek napiše koliko baca on po jutru. Ok, ovo je konjski stajnjak uglavnom, tako da malo je blaži, ali ozbiljne količine. Vidjet ćemo sad oranje kako će biti. To kažem pošto u prvom delu, ako ste gledali, vidjeli ste da sam imao problema kad sam morao strnište od ječma, gdje je slama ostala. Ovdje ista situacija, ostala je slama od strništa od ječma i plus još ovaj stajnjak, ozbiljne količine i ne znam, nadam se da će lepo prevrtati, da neće ostaviti puno na polju žetvenih ostataka. Sad mi aj koliko toliko uribane daske, ono su bile zarađale u prvom delu pa sam i zbog toga imao problem. Tako da od toga se samo pribojamo, ako to bude u redu, onda sve ostalo po meni bi trebalo da bude u redu. Ništa, krećemo od sredine, pošto zadnji put sam završavao u sredini i ovdje sad imam malo razora, to ne volim da radim, pošto ću se onda mučiti na kraju, ali šta je tu je. Ništa je što pre da krenemo, treba do podneva da završim, sad je negde prošlo 8 sati. Evo ga, radio sam par prolaza, ovo već nije tako lepo kao prošli put. Ne, za ovaj plug, ovo je puno mase. Puno. Znači, ne bi da jako tu čačkam plug sa podešavanjem, ali pošto samo ću pokvariti. Ide ono, gledam da i traktor možda uvuče, znači dubinu neću veću, ne bi veću da idem. Nije ovo plitko, ima 20 cm sigurno, možda i par, 22-3 cm. Možda uglovi nisu baš najbolje podešeni na plugu, ali evo, na nekim mjestima dobro radi, pa poslije, ok, ovaj početak nemojte da gledate to gdje sam počinjao, ali ovo već bi trebalo bolje da bude. Ništa, ajde, još par prolaza, malo samo da probam nešto da podesim, pa da vidimo. Kada se zaorava stajnjak, kao što je situacija sad u ovom videu, tu se javlja više problema. Zbog čega evo, ovo oranje izgleda ovako kao što izgleda na snimku. Prvo je, ima puno tih ostataka i stajnjaka sve zajedno, to su stvarno velike količine, znači slama sva ostala od ječma, i još ova količina 30 i nešto tona stajnjaka po jutru, sve je to puno i to dosta teško možda se postigne da se sve to prekrije. Druga stvar, ima stvarno na svaki 2 metra trag od razbacivanja stajnjaka, znači ne od razbacivanja, nego trag od traktora koji je razbacivao stajnjak i od prikolica, znači Zmajevko od 8 tona,
sa tom smajkom je razbacan tu stajnjak i taj John Deere koji ste vidjeli na početku, znači to su baš velike težine i tragovi na svakih 2 metra, kažem, možda 5-6 cm duboki tragovi i zbog toga i točak od pluga, čas upadne u taj trag, čas je iznad tog traga, znači tu odmah 5-6 cm gore dole, pa i traktor mi gubi ugao, tu i tamo i plug mi gubi ugao, tu i tamo sve zavisi kako naiđe, tako da i to mi dosta pravi probleme i zato idem dobro, pa opet nije dobro, pa znači nisam ni teo ništa zbog toga da dodatno štelujem. I treća stvar, zbog tog stanjaka mi proklizava traktor tu i tamo. Nije strašno, ali dešava se, pa čas izgubim brzinu, čas dobijem, čas trza, tako da sve ovo utiče na ovaj neki krajnji rezultat koji, kažem, nije strašan, možda ovako, ajde nam prvi pogled neko misli da je to kako loše oranje, ali nije, šta tu ima, 5%, ako uzmemo ni toliko, ma kako nije, nema tu 5% da je ostalo na polju svih ovih ostataka i stajnjaka, to je možda 1-2% maksimala, a možda ni toliko, tako da i na kraju krajeva vidim iz ovog prethodnog videa, mnogi dosta njih su kritikovali kako ne znam da naštelovan plug, ja kažem, vidite na snimku kako je naštelovan plug. Ne kažem da je idealno, ali mislim, meni je bitno da oranje bude prihvatljivo i ta potrošnja, vidim ja po potrošnji goriva kako je naštelovan plug i vidim ovako po izgledu koliko je sve to ravno. Sve ostalo me ne interesuje toliko. Plug je, kažem, od par stotina evra, nije neki ozbiljan plug da kažem ono da to mora da bude idealno, tako da nije sad ovo da se pravdam, nego samo kažem, meni je cilj u svim ovim videima vezano za oranje i za štelovanje pluga da pokažem da može i sa jeftinim plugom da se odradi prihvatljiv posao. Znači prihvatljiv, ne idealan posao, nego prihvatljiv posao. A u oranju, kažem po 100. put, dovoljno je da bude prihvatljivo. Ja ne znam zašto se forsira da oranje bude idealno. Svi ostali poslovi moraju po meni da budu bolji od oranja. Znači setvo, spremiranje, setva da ne kažem, prskanje, sve to mora da bude idealno. Mislim, mora. Treba više da bude idealno nego oranje. Oranje je onako po meni najniži prioritet. Tako da, zato ja i mislim, ok, volio bi ja da imam bolji plug, ali nije mi uopšte prioritet mi je možda sva ostala mehanizacija. Tako da, to je suština mojih videa. Znači, kako sa jeftinim plugom uraditi da bude oranje prihvatljivo, pošto je prihvatljivo oranje sasvim dovoljno što se tiče nekog kriterijuma. Evo ga, završio sam ovu njivu. Šta ja znam. Nije najlepše urađeno, naravno, ali ja mislim sa ovim mojim plugom i to je to. Ne može od ovog nešto puno bolje. Jako puno mase je bilo, rekao sam. I išao sam i dubinu podešavao i idealno podešavanje. I malo manje idealno podešavanje i jednostavno nije se popravljala situacija, možda tu u nekim trenucima bolje bilo, u nekim trenucima gore bilo, evo što vidite ovdje gore, pa bolje, pa tako. Tako da, ali ubeđujem vas, pošto ja uvek pričam
Ovo je samo vizualno problem, inače ovo nema nikakve veze, ovo malo što je ostalo napolje, to nije ništa. Mnogo je bitnije ono šta je zaorano. A pričao sam u prethodnom videu da ove godine to malo gledam, kako da kažem, ozbiljnije da uradim. Znači ovdje je bačeno, ovdje će suncokret ići. Lomio sam se da li će suncokret ili kukuruz, ali suncokret će ići. Ovdje je jara mila bačena, đubrivo 100 kg jara mila po Elios po jutru, 100 kg, tu ima više kalijuma za cvetanje, jel tako, za suncokret i ovaj stanjak 3 tone po jutru, tako otprilike sam ja procenio, tako da to je mnogo bitnije nego ovo što se na nekim mjestima ostalo žetvene stacije, nešto malo stajnjaka napolju, to je minimalno, tako da to me baš i ne interesuje. Tako da to je to za danas, evo, badnji dan je, sad će podne, tako da ne bi da nastavljam dalje. Ima još jedna njiva koju sam teo, ali to ne bi završio do podneva, tako neću ni da počinjem. Počet ću tamo za vikend, danas je sreda, jel tako? Sutra je Božić, tako da sutra odmaram, a mi se vidimo sa trećim delom, mislim, bit će i trećeg dela oranja, zimskog oranja, tako da stay tuned.